Hello! Danas ću vam pokažem najbolje frizure kada mi je prljava kosa. Meni je kosa prljava uvek. Pre sam je prala jednom nedeljno i nije se prljala. Kad sam počela češće da je perem, sve više se prlja, tako da perite kosu jednom nedeljno. Prvo imam ovu frizuru. Samo sam pokupila odavde i vezala kosu. Definitivno izgleda bolje nego slepljena masna kosa. Number 2. Ovo je moja go to frizura kada mi je prljava kosa. Da, to treba da bude punđa, onda uzmem ovako i zvučam. Sada se izgleda malo ružna. Ja sam messy bun queen, tako da... Evo vidite, sad je dobra. Number 3. Ovo frizuru je bitno da nemate glavu kao lubenicu, a pošto ja imam glavu lubenicu, to je onda već mali problem. Znači, dobro zaližete ovako i vežete. Kažem, bitno je da nemate glavu kao lubenicu. I onda izvučem prva dva pramena. I to je to! Charlie D'Amelio kod Never.